Pozdrav, dobri moji. Kao što sami znate, razne dezinformacije služe da bi se narod držao u pokornosti i da ne bi mogao da digne glavu i jednostavno da se ne organizuje i da ne zna ko su stvarni neprijatelji i šta se dešava realno na terenu, što bi mi rekli vojnici. Jednostavno, narodu je potrebna istina. A ta istina neće dopreti do naroda jer uvek se kriju lažna istorija, lažne informacije i sve ono što vidite i sami oko vas. Danas i dalje, kada su za jedan period Trumpa ubacivali da on jednostavno trebalo bi da zameni i da hapsi te takozvane ljude, duboku državu, danas je mit duboko ostao ukorenjen u širokim narodnim masama koje jednostavno ne žele da razmišljaju svojom glavom. Pa tako imate nova predviđanja od tih samozvanika da 7. januara, verovatno na srpski Božić, kreću hapšenja i da Trump će spasiti Ameriku, Srbiju i ostatak sveta. Naravno da ništa nije istina od toga i da su ti ljudi jednostavno na pogrešnom putu dezinformisani i nastavili da rade besplatno za te globaliste. Znači, pamet u glavu, use i svoje kljuse, samo isključivo srpske proizvode, organizujte se i to vam jedino ostalo. Veliki pozdrav za sve vas, živeli!